Sad stvarno klecemo. Pozdrav svima ljudi moji, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa nama specijalni gost. Zdravo, zdravo! Naravno, Milica je tu. Šminka se tamo sam iskoristila da mi pomogne oko priče, zato što ona bila tu kada se sve to desilo. Tako da može malo da dopuni moju priču, odnosno ovaj story time. Možemo odmah da krenemo. Pre svega, dakle krenuti? Prvo, da li prvo krenuti od poente ili od priče? Od priče. Od priče. Evo ovako. Prošle godine smo Milica i ja otišle na jedan rođendan, na splav. Dakle, naš drugar koji je slavio rođendan je uzeo dva stola na tom splavu, dva kao ona najobičnija barska stola. I valjda bio uslov dve flaše ne znam čega god. Uglavnom on je uzeo tekilu i još nešto, tipa da li viski ili šta je uzeo, nije ni bitno. Nije ni bitno. I uglavnom, ja sam kapacitet za alkohol katastrofa, znači kao one strinke i tetke kad se nađu na slavama i kao ja ću jedan bambus, to sam ja. Ili ne pijem ili kao aj baš kad svi piju popiću bambus, ne prija mi alkohol i to je to. U tom momentu, na tom rođenu, pošto kažem, bila je ta tequila i viski, znači ne znam šta je gore, ili votka, užas, ja odlučim kao, ajde, neće mi ništa biti od malo tequile, glupo mi je bilo da ja posebno kao naručujem, posebno za mene, ovo ono, i kao, ajde, tequilu ćemo da pijemo. Bilo je sve u najboljem redu, od tog našeg drugara su bile tu par drugarica, dva druga, i Milica i ja, i ono, stvarno mi je bilo super. U jednom momentu prilazi dva momka našim stolovima. I tu jedan nizak, malo onako popunjeniji, ulazi u priču sa mnom. Uzeo mi je neke naočare što sam imala kao što su mi se slagale uz outfit. Ja to kao, molim te mi vrati naočare, nije mi smešno, nisam za ono, vrati naočare i to, nego kao vrati mi naočare. Nisam se slikala koliko sam htjela da se slikam, posle slikanja uzmi pa radi što hoćeš sa njima. I on kao, neću da ti vratim ovo, ono, ajde, broj, Instagram itd. Ja u fazonu nisam zainteresovana, nemoj. Kao, tu sam počela da izmišljam ono priče, bukvalno sam udata, nemojte, udata sam. I on tu, baš je bio na Valentan, baš. Ja u jednom momentu nekako ga se otkačim. I posle nekih, ne znam sad, 10-15 minuta... Znači, ja sam za sve to vrijeme pored Marije, kao ono igra najnormalno... Da, Milica tu pored, ono kao... Mislim, ja ne mogu da ispitujem što se dešava i tako to usred kao tog događaja, mislim. Vidi otprilike situaciju da mi se lik nabacuje, ja ga ono... Nemoj! I to je to. Strašno. Tako je. I prilazi taj drugi lik posle tih nekih 10-15 minuta. I kreće ono, ja rekao, imam muža, pusti me, kao, ja sam ti muž, ja sam ti dečko, i tako te priča, momci, ne, molim vas, nemojte to raditi, to je toliko blamantno, i toliki transfer, ono, blama, cringe, nemojte raditi to, ako vidite, devojka neće, nemojte da navaljujete, stvarno ste baš ste cringe, mislim, ne, jadni ste, ne znam kako da vam objasnim. Jeste to cringe, brate, glupo je to što radite. Ja sam u fazonu prva super, izađeš svidjeti se neko, poljubiš se s nekim, ostaneš u kontaktu, sve to meni super, ono je legitimno, ako ste zainteresovani oboje, ali ako jedna strana nije, a ti jesi i siliš tu devojku ili tog muškarca, devojke, kako god, kao, nemojte to raditi, stvarno. Koliko god da ste pijeni, kao, suzdržite se. Pritom, ta dva momka nisu ni bila pijena. Bukvalno, bili su najnormalniji kad su došli. Možda su popili nešto pre tog rođendana. Da, bitna stvar je što sam ja pitala tog našeg drugara, kao, ko su ta dva lika? I on je rekao, kao, uvalili su nam se sad, znam ih iz grada, ali nismo nešto baš dobri, kao, eto, nek stoje tu i to je to, kao da ne pravim problem s obezbeđenjem i sa, ne znam, nija, ono, kao, da ne uništim rođendan, ajde, nek budu tu. I da nastavim priču i sad taj drugi lik meni sve vrijeme tu priča, neke priče, ja u jednom momentu sam postala neprijatna, jer je to trajalo jedno 5-6 minuta, rekao sam ono, aj, molim te se, skloni od mene, znači, pozvaću obezbeđenje, skloni se, ne želim ništa sa tobom, pomeri se. I on ko što se ljutimo, kao što smo opasni i stvarno se skloni. Ja u fazonu, bože, hvalim ti se. I u jednom momentu
posle toga mi uzeli da nazdravimo, kao mi za stolom, i meni je taj shot tekile stajao na tom stolu, ne znam, na primer 20 minuta. Tako nešto. I mi uzeli kao da nazdravimo svi, ajde za rođendan, ovo ono. I popijem ja tu tekilu i sad ja otprilike znam koji, koji je ukus tekile. Međutim, nešto mi je bilo čudno. Ono, drugačiji ukus, gorko, baš gorko. Ja kao, okej, okay, ajde, ne veze, umislila sam sve okej. Okay. Posle nekoliko sekundi, ja se osjećam prečudno. Kroz telo kao da mi nešto prolazi, čudno mi je, nikada to ranije nisam osetila. Ja kao, majde bre, tripuješ, brate, babo jedna bre, napila se od jednog šota tekile, brate, mili, ajde, ono, pitaće te, starost, gde ti bila mladost, e, u tom sam bila, ono, bože, ma prosi, samo izvinite. I ovaj, i nastavim ja tu kao da igram, kroz neki minut, ja osetim kako mi se bukvalno ovako koče prsti, znači, koče mi se ruke, koče mi se prsti. Ja gledam, šta mi se dešava? Sam ja prsla, brate, mili, ono, šta se dešava? I kreće da mi, onako da mi bude muka, ali neviđeno muka. Znači, neviđeno muka. Ja sednem pored Milice, pošto Milica stajala i, znači, kako ide taj sto, Milica je bukvalno stajala pored mene i pored je bio kao, nije čak ni stolica, nego šta je ono? Ne znam, kao tako nešto sedenje. Nebitno. I ja tu dođem i sednem. I Milica, šta si ti pomislila kao kad si mi videla da sam sela? Ja sam mislila samo da se napila, malo da ti ono, malo više da si popila, ništa ono. Ja sam ti samo prišla, bilo sam u zonu, sve okej. Okay. Ti si meni kao da, okej, okay. Ja kao važi, da, na to da igram, mislim ništa ono. Ja ono sve u sebi kao, tripuješ, ajde Marija, smiri se, sve okej, okay, sve okej. Marija je osoba koja kad god da je nije dobro, ona priča kako je dobro, da bi je bilo kao bolje. Da, i stvarno mi je u 99% slučajeva bolje posle toga, jer kao samo mozak. Ali ovaj put je tako nije bilo. Da. I ovaj, ja sve vreme sebi kao, dobro si. I sve više mi je muka i oko mi se koče prsti sve više i više. I ja Milicu ovako zove, Milica se okreće kao, e, kaži, ja, ja ne umem da pričam. Alo, ne mogu da izgovorim rečenicu, Milice, loše mi je. Ja uzela telefon i iskucala sve, izgrešila i shvatila da mi je loše. Pritom, šta je tu još bilo, još jedna caka, to je što me dosta ljudi sa tog splava prepoznala sa TikToka, s društvenih mreža i nekako ne ide da ja se ja sad tu napijam, bacakam i tako dalje, mislim, i zašto bi to generalno radila, ali u tom momentu mi nije bilo dobro i bilo mi je bitno samo da izađem sa splava normalno, znači da ne pravim nikakve scene, drame i tako dalje, da dajem uopšte povoda da me ljudi gledaju čudno. I izvede Milica tu mene ispred i ovaj, kaže, kao ajde, idem, stoj tu, ne mrdaj, idem da ti kupim vodu na splavu, izlazim odmah, ne mrdaj. I ja kao, okej. Okay. Ja u jednom momentu, dok Milica nije bila tu, ja samo što se ne ispovraćam, ljudi moji. Vi ne shvatate kakav je to osjećaj. Ja nekako sam odšetala do kraja splava. Od splava do tog kao normalno zemlje, ima bre da se šeta, mislim, da nije... Ovaj, ja se nekako odjegam do kraja tog splava i pored nekog drveta krećem da povraćam nenormalno. I ja ono kao, Marija, u sebi, prekini da povraćaš, sramota, brate, da te neko vidi, da te prepozna, da, ne znam, te snimi, bilo šta, prekini da povraćaš. Ne može. Iz mene samo leti, neka, ne znam šta je ono bilo, znači katastrofa. Ja se sakrijem u neki... I da, prelazi mi neki dečko kao, izvini, treba pomoć. Ja kao, ne, kao, pozorno, samo se skloni. I odlazi on. Ja se sklanjam u deo koji nije osvetljen, jer kao, sramota me da me bilo ko vidi. Jer kao, loše mi je. Nisam se napila i tamo, ne znam, ispovraćala, nego mi je loše. I dalje, ono, ne mogu da pričam, kočim se cijela. U organizmu mi je prečudno. Nikada u životu to ranije nisam osjetila. I sad moment koji je prespešan. Znate, ali isto ako ja sam se tada toliko uplašila da je to nerealno. Znači ja sam išla po vodu i čekala, jesam malo duže za vodu, ali nebitno, ja dobila vodu i krenula ka Mariji. Brate, Marije nema tamo da sam je ostavila.
Ja krećem na paničim, vraćam se do stola. Gde je Marija? Oni su kao, pa ne znam, otišla pre 5 minuta. Kao, gde je otišla? Ja idem napolje, nema je. Ja sam ljudi mislila da je ona upala u vodu. Ja gledam tamo oko splava, ja ne znam što da radim. Milica ide ispituje ljude, jao, jeste vidjeli devojku? Ja opisujem kako izgleda i jedan dečko mi kaže, jao, je li ona? To je taj što mi je pričao da mi pomogne. Objašnja mi kako izgleda Marija i ja kažem, gde je? I on kao gore, kažem, gde je gore, s kim je gore? Kaže, sama je gore i ja krenula trčim gore. Ja vidim Marija, bar tamo za žbunju nekom se sagrila. Da mi niko ne vidi. Ja budem, brate, isti normal, mislim sam se upala u vodu pre temu jedan. I uglavnom, meni preloše, mislim, ovo je sad smešno li tad, evo, verujte mi, verujte mi da ne shvatate. Uglavnom, mislim, jasno vam je da mi je bilo nešto ubačeno u piće, to je jasno, jer kao od dva šota tekile ne mogu da se prevrnem. Koliko god da ja popijem jedan, dva bambusa i kao to mi je stvarno okej da budem normalna, od dva šota normalne tekile ne može da mi bude ništa tog tipa. Može možda malo da mi se manta ili nešto, ali da mi se koče ruke, da mi je organizmu prečudno i da povraćam, da ne mogu da zaustavim povraćanje, a u sebi sam svesna šta se dešava, to je, kako da vam objasnim, logično je šta se desilo. Jedan bitan detalj koji sam preskočila, znači ja kad sam sela pored Milica na splavu, kad sam osila mi nije dobro, ja sam tu sedala par minuta i ovaj drugi dečko koji mi je prišao, znači, ona dvojica što su došli nepozvana, ovaj drugi je Milici prišao. Kako te pitao? Jo, brate, ne se ne sjećam. Rekla si mi da te pitao kako se zove kao u fazonu šta joj je kao... Da, tako nešto pitao, jel... kao je li je dobro, tako nešto je pitao. Ne kao šta je se dešava vamo tamo i Milica kao ne znam i on kao nešto je rekao ovom nižem i onda su njih dvojica otišli, tako da ne znam. Pritom ja mislim ono, otkud znam što vam kažem, mislim, ne znam ja šta ti je. Pa da, ti niti u momentu nisi ni znala šta je sama. I da, u momentu, znači ja tu malo popila vode i dalje mi je loša, ali hvala Bogu, prestajem da povraćam. I dalje mi se povraća, ali kao, sedamo mi tu u taksi, taksista smarač, ispituje neka pitanja, pita. Ja ne mogu da pričam, Milica se vadi lupeta gluposti. Ono, samo da stignemo do tog apartmana gde smo prespavali prethodnu noć. I stižemo mi do tog apartmana, plaćamo mu, mi izlazimo, znači ja van sebe, ali van sebe. Ja Milici ono sve vrijeme pričam da li je realno šta mi se dešava, brate Mili, ja sam svesna kao šta mi se dešava. I Milica ono kao zbunjena, čudno i dalje, mislim da si čak i dalje mislila sam pijana. Da, ja sam mislila da si pijana. Kao napila si, kao pa dobro, ajde dešava si, u fazonu, ne Milice, nije mi dobro, znači ne osjećam se dobro. I u jednom momentu Milica pitala kao, pa hoćeš u hitnu? Ja rekao, ma kakva hitna, brate Mili, ono, svesna sam što se dešava, samo mi nije dobro, kao samo toliko. I u apartmanu tu, ne znam, i dalje, i još sam povraćala, fuj, znači, užas, Milica išla za mnom, skupljala, fuj, brate Mili, katastrofa. Dobro, Marija, i sad dobro. Ne ispričam ja svaki detalj, ne, stvarno odvratno, znači, ne, nikada u životu mi se tako nešto slično nije desilo, ne shvatate koji je to odvratan osjećaj u organizmu. I sutradan mi je bilo, tu sam jedva zaspala, sutradan mi je bilo isto baš loše, ceo dan katastrofa, kao najgori mamurluk na svetu. Ja sam više puta u životu bila mamurna i znam kakav je to osjećaj, ali ono što sam ostila ujutru, kao da mi ono trune sve u meni, takav je osjećaj, odvratan. Još smo se vraćale iz toga grada, brate, Milica se vozila unazad. Znači, meni muka, ova se vozi unazad. Pije džus, brate, ono, njoj žurka i dalje traje. Ja, ono, pomirišem vodu, meni muka. A Marija meni kaže, kako možeš unazad još da piješ džus? Ja gledam, brate, pio mi si džus, a drugi stvar, ja neopšte imam pravo da se vozim unazad. Užas. I uglavnom, nebitno, tu smo stigli do Beograda i sve je bilo okej. Poenta cijela ove priče je da... Dobro me slušajte. Nemojte biti one osobe koje su ubeđene da zašto bi meni neko delio drogu za džabe na splavima? Jeste, sipat će ti neko nešto piće. Jer sam prva, evo iskreno, ja bila ta osoba koja ono kao baba mi kaže kao, a sipat će ti piće. Ja u fazonu, baba, no, lol, bukvalno.
i na kraju mi se to desilo. Tako da, da, delit će vam drogu za džabe. Ima milion vrsta tableta, praškastih onih supstanci, što bukvalno sipaju ti u piće, ti ni ne vidiš, znači ti se okreneš, sipaju ti, to je to, kraj. Znači ti završio. E sad, šta je dobro u cijeloj situaciji, što je meni telo odreagovalo odmah, to sam malo odmah i da izbacim sve to očigledno, mogu da reaguje mnogo drugačije i ne znam kako bi se to završilo. Druga stvar koja je mnogo bitna, Milica mi je bila tu, tako da kada izlazite, ja prva za ceo svoj život sam izašla možda 5 ili 6 puta da kažeš ajde izlazak. Znači ne izlazim često, ali uvek sa sobom imam osobe koje su mi bliske, koji su mi pravi prijatelji, ako dobro okej, sa sestra, ali generalno vam kažem, nemojte sa nepoznatima da izlazite. Znam da zvučim kao one babuskere, ali evo, čisto, ne daj Bože, ovakva neka situacija vam se dogodi, Milica je sada bila tu za mene. Taj moj drugar, te devojke i sve to super, ali one ne bi bile tu za mene da, mislim, kako da vam objasnim, u cijeloj ovoj situaciji, jer i nisu bili tu za mene, bolilo ih je uvo, produžili su na after negde, a ja bi ostala, vjerojatno, povraćala do jutra ili šta već, što mislim, ne daj Bože, ono. Tako da, vodite račun o tim izlascima, s kim, šta, kako, gledajte svoje piće, neka vam bude uvek na oku. Pritom ako pijete nešto, nemojte da sipate 20 minuta i da čekate popijete. Nego čim sipaš, odmah popiješ. A dobro, da, Milica, ali lupam, konobar kad ti donese koktel, ne možeš odmah da ga popiješ i kao, razumeš? Mislila smo te kao žestine koje se tako kao piju, razumeš ono? Da, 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 da. Znači, da, što više možete obratite pažnju, da obratite pažnju. Tako je. Eto, to bi vam bilo to za ovaj video. Nije ni malo naivna tema, zapravo je jako stresna i strašna, ali poučna, jako poučna, zbog toga sam im ispričala sve ovo, ne bi ovu priču ispričala u životu jer kao sramota zbog povraćanja, ali mi je, na prvom mjestu su mi neke druge stvari da izvučete pouku iz ovih mojih story time-ova, što se može, ne daj Bože, vama da se desi, tako da biram da, eto, ispričam da sam se ispovraćala, ali kao, da prosto mi je bitno da shvatite da ti momci, čak možda i devojke, ne znam čime se sve ljudi bave, definitivno je moguće da vam sipaju nešto u piće, znači, pazite, vodite računa i to je to. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste ga odslušali i odgledali do kraja i da ćete da me poslušate što se tiče opreznosti u izlascima, da vam se, ne daj Bože, ne desi nešto slično kao i meni. Ako imate neko slično iskustvo, možete mi napišati ili u komentarima ili na Instagramu, čisto da se poistovećujemo zajedno. Mislim, kao negativno, negativno, pozitivno, pozitivno. U svemu smo zajedno, jel' tako? Ljubim vas puno, hvala što ste gledali i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao! Ćao!